I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo govoriti o razlici kubova. Šta nam je to razlika kubova? Pa kad imamo, da kažemo, neka dva broja ili neke dve promjenjive koje su obe podignute na treći i koje oduzimamo. Znači, recimo, imate neko a koje je podignuto na treći stepen, pa od njega, recimo, oduzimate neko b koje je podignuto na treći stepen. I sad, između njih je znak minus, a mi želimo to malo da raspišemo tako da nam se pojavi znak puta. I onda imamo formulu po kojoj to možemo da uradimo. Formula je da je a na treći minus b na treći jednako a minus b puta a na kvadrat plus a puta b i plus b na kvadrat. Ovu drugu zagradu nemojte da mešate sa kvadratom binoma, gde imamo dvostruki prvi puta drugi, dakle ovde samo prvi puta drugi. I još jednom, ovde je minus i u ovoj prvoj zagradi između ova dva je minus, a u drugoj zagradi su sve pluse. Ajmo da uradimo neki primjer. Recimo, najprosti primjer koji može da mi pade na pamet je, recimo, x na treći minus 1. Ovde ovo x na treći minus 1 baš i ne liči na ovo, ali mi tu jedinicu možemo da namestimo kao nešto na treći. Znači, kad jedinicu množite tri puta sa samom sobom, 1 puta 1 puta 1, opet se dobija 1. Tako da ćemo mi to pisati kao x na treći minus 1 na treći. I onda ovde možete da vidite da je x na treći, ako gledamo formulu, bi nam predstavljalo a na treći, a 1 na treći bi nam predstavljalo b na treći. Što znači, ako pokrijemo ove trojke, ispada da nam je x a, a da nam je b 1. I onda samo koristimo ovu formulu. Znači, ispostavit će se gledano po ovoj formuli da nam je x a, a da je b 1. Dakle, imat ćemo a minus b, to će biti x minus 1, puta otvorena zagrada a na kvadrat, to je zapravo nama u ovom slučaju x na kvadrat, plus a puta b, a je x, a b je 1, i plus b na kvadrat, to je 1 na kvadrat. To je dalje jednako, možemo i ovako da ga ostavimo, ali je to dosta ružno, mora malo da se preuredi. X minus 1 prepišemo, puta ovde x na kvadrat prepišemo, ovo x puta 1 se tako ne ostavlja, nego napišemo plus x, jer x puta 1 je isto što x, i 1 na kvadrat je 1 puta 1, što je 1. Recimo, sledeći sličan primer, imamo recimo y na treći minus 8, y na treći prepišemo, a osmicu možemo napišemo kao 2 puta 2 puta 2. Što znači da osmica može se napiše kao 2 na treći. Opet premenjujemo ovu formulu, ispada da nam je po toj formuli a na treći nam je y na treći, a b na treći nam je 2 na treći. Znači a nam je y, a b nam je 2. Imamo da je to sada dalje jednako a minus b, nam je zapravo y minus 2, puta a na kvadrat, to nam je sad u ovom slučaju y na kvadrat, plus a puta b. Ne znam koliko vam je lakše možda da sa strane ispišemo šta je šta. Znači, u ovom slučaju vam je a vam je y, a b vam je 2. I onda sad samo koristite to. A puta b bi bilo jednako y puta 2. I plus b na kvadrat je zapravo 2 na kvadrat. To je sada dalje jednako y minus 2. Puta, sad to malo sredimo, dakle bit će y na kvadrat plus y puta 2 je 2y i plus 2 na kvadrat, to je 4. Sledeći neki zadatak, dobacimo neki razlomak, to ćemo, recimo ovako neki, 8x na treći minus 125. Osmicu možemo napišemo kao 2 na treći, to smo već gore radili, puta x na treći minus, a 125 možemo napišemo kao 5 na treći, jer je to 5 puta 5 puta 5.
tako da je to 5 na 3, to je sada dalje jednako. Ovo možemo da stavimo unutar jedne zagrade, znači bilo bi da je to 2x, pa sve to na 3, minus 5 na 3. Znači ispostavlja se da je ovo 2x nama zapravo a, a petica da nam je b. I radimo po ovoj formuli a minus b, znači to bi bilo 2x minus 5 puta a na kvadrat, to nam je 2x pa na kvadrat plus a puta b, to je 2x puta 5, 2x puta 5 i plus b na kvadrat, to je 5 na kvadrat. To je sada dalje jednako, 2x minus 5 prepišemo, puta, a ovde sad ovo kvadriramo, znači 2 na kvadrat je 4, x na kvadrat je x na kvadrat, plus ovde množimo dvojku i peticu, 2 puta 5 je 10, dakle plus 10x i plus 5 na kvadrat, to je 25. Uzmemo neki sad primer sa ili razlomkom ili decimalnim brojem sa razlomcima, na primer m na 3 minus 1 kroz 64. To je dalje jednako, m na 3 prepišemo, minus 1 kroz 64 možemo napišemo kao 4 puta 4 puta 4, odnosno to je 4 na 3. To je sada dalje jednako. Dakle, ovde uzimamo da nam je m, gledajući ovu našu formulu a, a da nam je 1 četvrtina b. Znači da imamo ovde a minus b nam je zapravo m minus 1 četvrtina puta ovaj prvi nam je m na kvadrat plus a puta b je m puta 1 četvrtina i plus b na kvadrat je 1 četvrtina pa na kvadrat obavezno ta 1 četvrtina da nam bude u zagradi, a ovaj kvadrat van te zagrade. To je sada dalje jednako m minus 1 četvrtina puta u drugoj zagradi imamo m na kvadrat plus, umesto pišemo m puta 1 četvrtina, mi ćemo pisati 1 četvrtina puta m ili samo 1 četvrtina m. I plus ovo samo da kvadriramo, 1 na kvadrat je 1, 4 na kvadrat je 16. Recimo da uradimo neki primer sa decimalnom zapetom, recimo 0,0001 minus 343x na 3. To je dalje jednako. Ovo 0,001, to je zapravo 0,1 na 3. stepen. Minus 343 vam je 7 puta 7 puta 7, odnosno 7 na 3. I x na 3. To je dalje jednako. 0,1 na 3. Minus, sad ovo grupišemo i napišemo kao 7x, pa sve to na 3. A to je sada dalje jednako. Koristimo ovu formulu gde nam je ovo 0,1 nam je a, a 7x nam je b. Znači imat ćemo a minus b, to je 0,1 minus 7x puta a na kvadrat, to je 0,1 na kvadrat plus a puta b, to je 0,1 puta 7x i plus ovo 7x pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako 0,1 minus 7x puta 0, ovo kad kvadriramo bit će 0,01 plus 0,1 puta 7, to je 0,7x, prepišemo i plus 7 na kvadrat je 49, x na kvadrat je x na kvadrat. I to je to što se tiče ovih nekih primera, otprilike nekih najjednostavnijih koji su mi ovako pali na pamet da malo prođemo i doradimo. Dakle, zapamtite ovu formulu za razliku kubova, dosta često se javlja, naučite je i potrudite se da provežbate što više zadataka vezanih za nju. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!